Знаєш, знаєте, та є Янеш, добре посуні. Та не можеш кашки. Ти мога трашти, коли вони. Про перший період, коли сам гради. Ноги ручки. А ось ти не волі глядати. Не грабі, кай. Що се прида за нас. А ноги ручце, ноги ручце. І подреб му ноги. Ева, ова що за інше? Ко je ovo kupio? Uz nade, to je janje. Jel ovo je pizdarija, razumiješ? Sad ti mekneš. Dobro, so, ja sa soli, ja ne mogu to zajebat. Jer, ali, ne, stavlja ti soli koliko triva, ali ako ovo nije dobar. Jel te neko zajebe, kad ovo smudi posle pomekine. Jebo to sve. Onda ti cira. Onda ti cira. Fešta u pičku materu, razumiješ? Ajde, dragi, otvori usta, ajde. Ajde, neće, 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 neće. Ajde, molim te, otvori usta. Ej, lipa rit, otvora sva vrata. Drži mu noge! Drži mu noge! To je trčja, trčja! Sad ćemo ga sapeti! Nema više banka bez da se u kući javi čači mate! Sve što sam ja čuo oko komina, to ja vraćam nazad na komin. Znači, janjca treba ugrijati dok on dobije temperaturu. Ljudska temperatura priko... Ljudska temperatura je priko 37, tako je janjca, zato što je on... Praktički jedno tijelo, mi sa janjicom smo jedno tijelo, cijeli život, on. I onda kad dobije temperaturu, onda ga treba zapaliti do kraja. Ne ga visi, nego ga vreti do kraja. Sva sreća što ću te umjeti. Gdje su davi ovdje. Ja mislim da si gotov. Ako nisi ja sam gotov. Ja ovdje više ne mogu stati. Čekaj me, tu je soma vrat. Tu da idemo na stol, jer tu je. Vratio sam se živote, otjerio sam dane sive. Vratio si me i opet među žive. 15 kila janjetine i neće doteći. A kažu da je jedan put bio čovjek koji je sa dvije ribe i tri kruva, najja 5000 ljudi. I onda ne špirovat. Ne špirovat. Ostaće gladan.